Izgubljeni san. Odri, jesi li već zaspala? Da, zaspala sam. Mala Odri, opet čitaš na mesečini? Dete, upozoravala sam te i upozoravala milion puta. Od te mesečine ćeš imati ružne snove. To ne verujem. Ti si dete koje ni u šta ne veruje. Ušuškaću te, a ti ćeš zaspati ovog časa. Se prave snovi, ali upamti, dalje od crnih vrata. Gledaj, mala Odri, eno mače drebeža. A on spava kao čigra. Ulica snova. A vidi ovo, Odri! Razvejani snovi. Najbolji student. Opasnost. Držite se dalje. Ne, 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 Odri, nemoj, molim te, Odri, nemoj to da radiš. A ovde? Besplatan ručak. Od ovoga sam ogladneo. Devojčica. Izlaz za glumce. Hmm.
radi za dečake. Ha! Nema više mesečine za mene!